Naš zadatak je da penzionere angažujemo da se druže, da putuju sa nama, da svoje stvaralaštvo iskažu pred malo većim auditorijumom. To se odnosi na one ljude koji pišu kratke priče, pesme. Insistiramo na tome da budu na pirotskom jeziku, jer ne bi želeli da se pirotskog jezika neko stidi ili da jednostavno, eto, pirotski jezik se zanemari. Naša aktivnost se ne sastoji samo u tome. Mi smo organizovali putovanja, ekopatrole, gde idemo i ovako zajednički iza neodgovornih građana skupljamo otpad. To je bilo do Sukovskog manastira, do Poganovskog manastira, Smilovskih jezera, ovde u Pirotu i na Keju i na drugim lokacijama, tako da je i to deo naših aktivnosti. Borimo se da Pirot ima svoj suvenir. Obratili smo se opštini jer mislimo da jednostavno ne samo naši građani, nego i gosti Pirota treba iz Pirota da ponesu nešto što je tipično za Pirot, ne samo vezano za pirotski ćilim, nego je vezano i za sve rukotvorine koje u Pirot mogu da se vide. Što se tiče putovanja, putujemo ne samo ovde u okolini, nego putujemo po selima. Jednostavno, ljudi su željni da vide šta se dešava, da im neko nešto novo kaže, da se upoznaju sa našim jednostavno stvarima koje im mi prezentujemo. Prezadovoljni su. Idemo i van praktično države. Evo sad najavit ću program za 5. novembar. Idemo da posetimo Rilski manastir i idemo do Zimskog centra Banjsko. Penzioneri su voljni da negde iz kuće izađu. Na kraju, to je i najvažnija svrha našeg postojanja. Ovde dobijaju informacije i malo šireg značaja, tako da mislimo da opravdavamo svoje postojanje, a nadamo se da ćemo da oplemenimo rad i na opšte zadovoljstvo svih penzionera. Tako da, eto, to je u stvari naša svrha postojanja.